Iza nas je još jedna nedelja, malo svežija, julska. Počele su nam olimpijske igre, a ako se po jutru dan poznaje, bit će ovo dobre olimpijske igre za Srbiju. Već su pale 2 ili 3 medalje. Ono što je interesantno, u Vojvodini država subvencioniše kupovinu napuštenih seoskih kuća. Izgleda da ima više zainteresovanih, više kuća nego zainteresovanih. Ponovo se nadvija strah od korone. Spominju se nove mere od 1. avgusta. A širom svijeta skaču brojke i zavode se nove restriktivne mere. Na moru, kao što vidite, sve po starom. Prošle nedelje smo dobili informaciju da je pala prva presuda vezana za povrat novca EPS-a. Kažu da je EPS nezakonito naplaćivao određene takse. Da li će morati svima da nam to vrati? Vidjet ćemo, ali ne bi bilo loše. U komšiluku ne mogu bez nas. Hrvati opet svojataju Nikolu Teslu. Kao što im nije bilo dovoljno što su mu pobili cijelu familiju, što su mu izrušili sve spomenike. Kriza u Bosni opet udara na Srpsku, ali Srbi su tamo, vlast i opozicija, složni oko nacionalnih interesa. Da smo tako složni mi, Srbi u Srbiji i Srbi u Crnoj Gori. Na Kosovu i Metohiji nastavljaju se napadi na preostalo srpsko stanovništvo. Incident i haos, nemile scene. Kad smo kod nemilih scena, prošlu nedelju su obeležile nemile scene na stadionu Partizana. Izgleda naši huligani ne znaju za mir. Kriminala naravno, saobraćajnih nezgoda naravno. Jedna nesreća i pogibije dečaka, te nerazumna odluka sudije dovela je do protesta na Karaburmi. Vozač koji je bežao, na kraju je akcijom građana ipak ostao u pritvoru. Šta ćeš? Takvi smo mi narod. Niko ne obraća pažnju na žrtve. Svi se nekako solidarišemo sa pritvorenikom. Veljko Belivuk optužuje iz zatvora predsjednika i vlast. U svakom slučaju ovo je zanimljivije nego nesposobna ili praktično nepostojeća opozicija. Kao što sam rekao, postoji jedna izraz u psihologiji. Provedeš čoveka koji je ubio 10 ljudi kroz grad vezano u lancima i uveć će se naći neko ko će se sažaliti. Ali niko ne pita šta je s onim koji više nema. U Sremu 2 velika koncerta. Baje Malog Ninđe. Baja Sremac. Jedan u Čalmi, drugi u Rumi. Kažu da su to bili koncerti za pamćenje. Nikad puniji. Naravno, u Sremu imamo najviše krajišnika, koji su opet zaslugom naših komšija Hrvata izgubili svoje domove i doselili se kod nas. Kad smo kod Srema, prošle nedelje je uveliko počela sezona lubenica. Tako da nećete morati više da idete u supermarkete da kupujete grčke. Pohitajte šašinačke, jaračke, boganske, najbolje lubenice. Što se poljoprivrede tiče, kiša je pala. A da li je ona dovoljna da spase kukuruz, vidjet ćemo. Soja je loša. To bi bio kratak izveštaj dešavanja proteklu nedelju u našoj Vojvodini. Do sljedećeg viđenja i sljedećeg slušanja. Iz prelepe Crne Gore. Naravno, gde bi mi Vojvođani, ako ne u Crnu Goru?